si meglio di. Beh, stiamo. Prati, vaccinata, ciao, bescuti, stiamo in druga. Ciao, io sono Vassili e Diego Vrojak. Io siamo Sovim Stvar. Kao što i to ovdje ima, svašta. Tako da, hajde da krenemo. Dobra, bacimo se u video. I evo ga ljudi, sve smo namjestili. Ovdje mi krv malo ide. Prošle ljeto sam, to jest prošle zime sam pao ovdje. Vidite, malo sam ništa. Ali ništa strašno, to je samo jedna modrica. Da, i, znači, imamo samo jednu čokoladu hrane. Nismo razmišljali oko hrane. Imamo piće, vodu. Ja sam vodu, piće, nismo nešto. A samo ćemo provesti 24 sata. I ja ću kod njega danas prespavati. Da, dogovorili smo sa svojom mamom da bi on prespao kod mene. Tako da, idemo da vam pokažemo naš šator. I evo ga ljudi moji, ovo je naš šator. Zahvalkam se, srećam što ću prespavat kod mene. Igrat ćemo Bravo Stars. Nećemo igrat. Igrat ćemo uveče. A da, uveče. I vidite kao što je ovo njegov stari telefon. Ja, to je stari telefon, znači, okvalno, vidite. Ne radi, puklo mu je i ovo sve. Puklo mu je pritisak, vidite. Pokazivao sam u prošlom, u preosam dana u klipu da mi kako se telefon pali i vidite, znači pokazao sam na ovo gore i vidite neće, puklo mu ovo gore. A zato sam ja popravio, ali još ovdje samo treba. Ja, a viš da nema, nije popravio, laži vas. Da, samo sam sastavio, ali još uvijek ne radi. Samo je sastavio, ali još uvijek ne radi, ne može. Znači, kad mi se ovaj telefon razbio, vi ne znate da sam ja umru, bukvalno kad mi se taj telefon, ali sam dobio ovaj novi, sam i imam na njemu stupka. Znači, ovo ispred moje kuće, nije ovo na ukljeto mjesto, nikako. Znači, pored moje kuće je bukvalno ukljeta kuće. Ukleta kuća, ali bukvalno. I da, zaboravio sam, ne smijemo nikako da siđemo s ovog tepena dok ne prođe 24 sata. Ne znam ja što ćemo sad raditi. Ti misliš? Pa nemam nija ideju, ali dobro, danas vam logujemo jutro i veče dok kampujemo. Ne streamujemo. Čekaj, ne kampujemo nego radimo challenge. A bukvalno smo, ništa nismo hrane. Gledam, nije džabe smo ponijeli ovu loptu. Ovo je njegov ranac, ovo je moj ranac. Inače, dimshop.com slap shop. Najjači rance bi su stigli, svi ste tražili da izbacimo Nike ranceve, tako da bam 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 razvalimo. I ljudi, kao što vidite, imamo jedno oružje, a to je u stvari reket koji se pretvaramo da je čekić. I došla je naša kuca, Ari, upravo vidite tamo. A što ćemo mi danas da radimo? Čekaj, znači, zašto imam nešto da radim? Znači, 24 sata ćemo provesti. Znači, ne znam ja što sam došao
U 3 sata, bukvalno morat ćemo i da prespavamo. I da, nisam vam rekao, pošto ja prezivam strane stvari, ovdje ispred moje kuće se u noći... Stavi pauzu. Stavljaju se strane neke. I kakvu pauzu? Na. Nemo, neću. Hoću stvarno postaviti. A ti kažu nešto sam. Pa ajde, nek čuju i one. Ti kažu nešto. Mi ćemo ovdje stvarno da kampujemo. Pa ja, šta se očekivao? On misla... Znači, preplatite se svi na video zapis na kanal. Preplatite svi na video zapis kanal. Ćao! A nam... Znači, idem spavat tu. Ođe ovdje. I imamo Dimitrijev stari telefon i pravimo se da nam da je ovo moj i da nema interneta, a na njegovom nima. Ti se zlijepio, ne znaš, mi se ne igramo, stvarno. Stvarno, da. Ali se pravimo da telefoni nešto samo rade, ne znam šta. I da vam kažemo nešto. Mi imamo super video. We come to Bora. We come to Bora. We come to Bora. Ok, ljudi. Ne znam, nije, ali... Nija. Koliko traje video? A još malo neko potraje. Pa onda... Ljudi, kažemo vam da još malo potreje, da ćemo da ugasimo kameru i da čekamo da padne noć, pa ćemo onda tek pustit. Znači, ja ću prilike negdje ovdje, pa on će ovdje. Joj, ne smijem izaći. Da smijemo, ovo je preživljavanje. Da, ovo je preživljavanje. A pravimo se da nam je ovaj reket u stvari oružje da se branimo. A nije, stvarno ćemo da... Vidio, ostavio gor terasu otvoreno. Ma koji jebi. I u sljedećem videu će biti ovo rumpi. Šta? Snim. Policija. Aj nemoj više ba. Pusti nas. Piu. Mi se javljujemo kad prođe 11 sati. I ljudi, prošlo je 11 sati. Ne znam, ja... Ali... Isto. A tamo, dole je, zna on. Pokazao sam mu. Aj nemoj, baba, pust. Aj pust će nas. Ja sam te. Koliko, 8 minuta i 48 sekundi. Ajde, idi ti. Idi ti, baba. Pa idi u kuću. Ja. Pustite nas, igramo se. Znači, još je 9 minuta i 14 sekundi ovo traje. Znači, mi smo ovdje u 9 minuta i 14 sekundi. Da. Zvukavno. Meni je nešto mrsko da budem 24 sata. Vidite, neki list. We got the ball! We got the ball! Znači, ako želite da počnem da snimam na mom kanalu Brawl Stars, ostaje, mora da bude
10.000 lajkova i počeću da ga snimam. 10 i... To jest samo 10 lajkova tražim. Zašto? Daša mu želi. To jest, jedan lajk tražim. Daša mu želi da bude tako... Da počeću da snimam Brawlstarska, kada bude 10 lajkova dobio i 8 suba i zapamtite me na Instagramu Dimitre Koušov se zovem, zapratite me na Instagramu. I naravno drugar mu se zove Vasa, to sam ja. Da, on se zove na Instagramu Vasa i njega zapratite na Instagramu. 8 lajkova i 9 ne znam čega. I 9 pregleda i 23 slike za vašu uspomenu. Ne znaš mi ti to znači. Pa znam, znam. Ali sam zaboravila. 11.15 sekundi. Voda. Da mi je da prođe dvoj. Mora proći da. Da mi sada prođe. Sada treba da utješava devojku. Znači ide na malo. Ide na malo. Vidimo se kad prođe 13 sati. I ljudi, evo ga, prošlo je 13 sati. Dođi. Prošlo je 13 sati, tako da ja ću da uzmem kameru. I da izađem napolje, bio sam 13 sati napolje. Ne napolje, nego u štaftu. Znači, kad imamo jedno drvo. Koje ide tamo u lobošku vatru. Ne zaboravite, ako budemo putovali, imam ja oružje da se branim. Čekaj, ja ću sam malo da vježbam, tako da sad ćete da vidite šta mi su super radili. Ja bi vam pustio pjesmu, ali nemam neki drugi telefon. Se spustit ću, pustit. La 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 la. Da, nemoj, pustit ću. Nešto je dosta, onda bolje da slušam. Ne pusti se, to pomije. Jesi ti realno? Idi tamo. Ja sam realno. A idi tamo, molim. A bojim se ti, ja moram da vas pratim. A što? A dobro, bojim se. Boji se da se ne izgubimo, mora da nas... Da sad. Pa ovdje smo... Pa nima veze. Pa nećemo niđe. Daj dobro. Ovo je super.